Ćao narode, idemo u obilazak našeg kruzera, u pitanju je Norwegian Getaway. Ove ribice uvek plivaju ka početku broda. Naš brod je jedan od većih u Norwegianovoj floti, ima 17 spratova i puno opcija za aktivnosti kako unutra, tako napolju. Sa leve strane vidite medicinski centar, a sad idemo u neke zabavnije delove. Između 6. i 8. sprata su aktivnosti u unutrašnjem delu broda. Brod ima svoj Starbucks, ima deo gde su predstave, različite aktivnosti se mogu bukirati na brodu, kako na brodu, tako i ekskurzije. Ovaj deo na koji nailazimo sa ovim velikim lusterom je kao centralni deo broda, to je kao recimo centralna raskrsnica nekog grada. Postoji puno soba različitih za kartanje, za sastanke, postoji umetnička izložba i različiti restorani. Ovde u atriumu koji vidite, tu su stalno neke aktivnosti od ovog fitnessa koji ste videli preko različitih zanimacija. I evo nas već na 7. spratu. Sa leve strane vidite glavni restoran, u sredini je kazino, a sa desne je pub koji radi 24 sata. Ono što je zanimljivo je da ova Tropicana, glavni restoran, uvek uveče ima muziku. Ovo u sredini sad što vidite je bio noćni klub, znači aktivnosti ima pregršt, tako da čak i ako ste na brodu, a ne znam, napolju je loše vreme, sigurno će vam biti zabavno. I već smo na 8. spratu. 8. sprat je zanimljiv po tome što ima waterfront, to je šetalište sa spoljne strane broda i jako je lepo. Tu su i neki restorani koji su fine dining pa se doplaćuju. Sve ovo što ste videli dole ulazi u cenu all inclusive na brodu. Ovde uveče bude malo otmenije nego u drugim delovima broda. Ljudi se malo više doteraju i tako stvarno je zanimljivo i lepo. U ovom delu broda takođe postoje duty free radnje i ice bar gde kao možete da uđete unutra i da se slikate sa vodkom okruženi ledom i onako zanimljivo je i to iskustvo. Na 12. spratu se nalazi Kids klub gde možete ostaviti decu na čuvanje, a mi smo imali super mnogo sreće jer je tu radila jedna devojka iz Srbije, Sonja, pa smo bez razmišljanja mogli da ostavimo decu i da ne brinemo o tome kako će se snaći. Dolazimo na moj omiljeni 15. sprat. Tu kreću aktivnosti koje su napolju, ima i stvari koje su unutra divne, poput ove teretane gde kao trenirate i gledate u more i stvarno je prelepo. Tu su dečji bazeni kao i restoran, veliki buffet restoran sa ogromnim izborom hrane. Na 15. je i spa centar, tu su bazeni sa slanom vodom, tobogani, stvarno onako ogroman izbor opcija. I negde smo na 15. spratu proveli i najviše vremena na ovom brodu, prvenstveno zato što je tu deci bilo najzanimljivije. Ono što je takođe lepo na 15. je što je tu i tu su bazeni i džakuzi za odrasle. Evo na ovom snimku levo ćete vidjeti to upravo sada i tu je stvarno onako uvek zabavno, uvek neka žurka, uvek se nešto dešava, tako da je 15. super. Sad smo već na 16. Ovo levo je adult-only deo i tu su džakuzi, bar u vodi, veliki ekran i onako skroz je lepo, ali prosto tu deca nemaju pristup. U sredini vidite trkačku stazu, to jest evo je imamo desno i tu se ljudi stalno zanimaju, trče, aktiviraju od ranog jutra. Na sredini su arkade, deci uvek zabavni i omiljeni deo i kao što možete da vidite na ovom brodu zabava bukvalno ne prestaje. Idemo dalje. I za kraj evo nas na 17. Tu su različiti sun dekovi za sunčanje, ovi konopci za penjanje kao različite prepreke i košarkaški teren, tako da to bi bilo sve. Nadam se da vam se svidela ova tura po našem brodu.